praznici su prilika za okupljanje sa porodicom i prijateljima, u centru pažnje je i praznična trpeza, tada se svi opustimo i neretko se dešava i da preteramo sa količinom hrane. Kako da se vratimo u onaj ustaljeni režim ishrane, koji su to saveti nutricioniste, čega treba da se pridržavamo, šta bismo trebali, a šta opet ne bismo trebali da konzumiramo ili da kombinujemo. Ovog jutra pitam specijalistu, nutricionistu Snežanu Marinković. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro i hvala vam na pozivu. Evo, januar se nekako vezuje za praznične dane, dan za danom, jel te praznujemo nešto, pa slave, Nova godina, Božić i sve ostalo. Kako da izbjegnemo prejedanje? Pa umerenošću. Znate, kad smo umereni u svemu, onda neće biti prejedanja. Kad imamo redovnost obroka u toku dana, isto neće biti prejedanja. I najveći naš jeste problem što preskačemo obroke i onda želimo da količinom hrane sve nadokladimo, a to su obično večernji časovi kada dođemo kući. Da. Može se pročitati, sad su nam svima dostupni i časopisi i internet, pa kažu sad, ne znam, recimo čaj od đumbira, ja sam to pronašla, pa on može da pomogne, jel može? Čaj od đumbire je jako zdrav, pogotovo sad u zimskom periodu jeste da nemamo snega, ali izuzetno su prisutni virusi i svakodnevno ako unosimo čaj od đumbira, bez obzira da li je to prepodne, popodne, uveče, možemo da odbrambenu moć organizma povećamo. Nikako unošenjem čaja od đumbira nećemo smanjiti našu telesnu masu. Naravno da moramo da imamo izbor namirnica i to zdravih namirnica po piramidi ishrane, ali svakako je lekovito unošenje čajeva, pa i đumbira, naravno. Šta jesti nakon praznika, odnosno kako se vratiti u ravnotežu? Već one koji dilema, već to pitanje šta jesti posle praznika, pa bili su praznici, bilo je opuštanja, ljudi su dozvolili sebi malo da odahnu, bilo je par dana kada se nije radilo, kada je se družilo sa porodicom, prijateljima i sve to sastavni deo našeg života. Ali ono što ne smemo da zaboravimo, to je na sebe, što ne smemo da zaboravimo, to je na tu redovnost obroka i kako da se sad vratimo posle praznika. Pa uvođenjem što više salate i uvođenjem što više voća kao izvora vitamina i kao, znači, sirovo, termičko, neobrađeno i voće i povrće će nam dobro doći za naš organizam. Ovaj period godine obično se vezuje i za detoks, odnosno svi pričaju sad o detoksu, neki su za to, neki protiv toga. Šta je detoks i da li bi ga trebalo primenjivati, koliko često? Pa pored svih dilema koje imamo u nutricionizmu, zapravo u ishrani, pored interneta gde se čitaju razni, znači, članci, a pritom ne potpisani od strane stručnih lica, neko svako ima pravo zapravo i dozvolu da kaže sve ono što misli o ishrani i daje prosto i savete, svašta ćete nešto i pročitati i videti. Moramo da znamo šta je detoks organizma. Ne smemo da primenjujemo detoks organizma kod ljudi koji su u visokom riziku, a to su, znači, ljudi koji imaju određena oboljenja, bilo da je kardiovaskularno oboljenje, da je dijabetičar u pitanju, da je niz nekih drugih oboljenja organizma. I moramo znati da detoks organizma podrazumeva, znači, jedno čišćenje organizma od toksina. E sad, način na koji ćemo mi da čistimo naš organizam, to zavisi od onog dela znanja iz nutricionizma i uopšte iz oblasti ishrane. I moramo znati da detoks organizma nije samo čišćenje sokovima, kao što ljudi rade, pa 7 dana samo piju sokove pa dođu posle u stanje dehidratacije organizma zato što nisu uneli dovoljno vode kao osnovnog sastojka svakog organizma i radeći detoksikaciju organizma u smislu da ujutru, uveče, u podne popiju samo sok. To nije dobro. Znači, detoks organizma možete da uradite, ali tako što ćete piti sirove sokove od određenog voća i povrća, sezonskog, i morate unositi druge namirnice po piramidi ishrane. Nemojte dovoditi svoj organizam u stanje stresa, u stanje anksioznosti. Znate, mi kad smo bili mali, kad smo bili u maminom stomaku negde do 8. nedelje svog života, dešavala je se ta jednostavno stvaranje
gastrointestinalnog trakta koji je dosta povezan preko kičmene moždine sa našom glavom. I mi, nutricionisti, volimo da kažemo da je svo naše zdravlje zapravo u tim crevima. Znate, nemojte da dajemo nešto crevima što je pogubno po naše zdravlje. Ne možete vi da očekujete da jedete suvu hranu mesecima, pa pritom da ne unosite dovoljno tečnosti i onda da radite detoks organizma. Kako? Da li ste vi uradili krvnu sliku svog organizma? Da li vi znate, da li imate neku bolest koju nosite? Nijedna bolest nije došla preko noći. Znači, moramo da razlučimo šta je detoks organizma. Hvala vam na pozivu upravo da razbijemo te zablude i predrasude kod ljudi, da naučimo zapravo šta su principi pravilne ishrane. Da li onda to znači da ipak za detoks ne bismo trebali da se usuđujemo da sami krenemo u taj postupak, nego da ipak potražimo savjet stručnjaka, jer nikad ne možemo da znamo i zavisi od osobe do osobe i koliko često bi mogao zapravo da se primenjuje detoks. Tako je, pa sve je više popularno detoks organizma, znate. I u ovom vremenu kada svi želimo brz rezultat za veoma kratko vreme, jer mi mnogo brzo živimo, jednostavno detoks organizma radeći za godine koje jedno lice ima 45 godina, a drugo lice ima 8 godina, treće lice 65 godina, je apsolutno pogubno po zdravlje. Detoks organizma može da se radi na drugi način, a to je uzimanjem ujutru čaše vode, uzimanjem meda, uzimanjem dosta voća, dosta povrća i pravljenjem reda svojih obroka. To je jedan od detoks organizma. Ako me pitate da li bi uključila ljudima dovoljno sna, odsustvo mobilnog telefona, naravno da bi, jer bitno je kako se hranimo, šta jedemo mi i šta jede nas. To je veoma jedna mudra izreka i stvarno je ogledalo i naše duše i naše pravilne ishrane svakodnevno. Da, kada govorimo o detoksu, onda se obično vezujemo za to, a ono što najčešće primenjuju, to ste i sami rekli, sokovi i taj neki ustaljeni način koji se primenjuje kad pričamo o detoksu. I onda se posle toga većina vrati na onaj stari režim ishrane. Koliko to utiče na organizam? Pa zato što smatra da ako je uradio detoks organizma od 2 nedelje, da je apsolutno uradio sve za svoje zdravlje. Naravno da naša creva trpe i naša creva govore kako se mi osjećamo. Često ćete čuti od ljudi da imaju zatvor na dimanje, da imaju bol u želucu, da imaju prosto mučninu, gađenje. Sve su to neki simptomi gde nam creva govore koliko je naše zdravlje ugroženo. Znate, glava je naš negde najveći prevarant, kako ja želim da kažem. Jer prosto vi kada imate na stolu pomoranđe u korpi, kada imate jabuke, sigurno ćete posegnuti, mozak vam govori, priđi i uzmi, pojedi jabuke ili pomoranđu. Ali ako u datom trenutku nemate voće na stolu, sigurno da ćete posegnuti za određenim grickalicama, jer vama mozak govori da ste vi gladni i da morate nešto da pojedete. Zato je jako bitno imati u svom domu uvek voće i povrće. I to ne mora da bude svakodnevna kupovina odlaska u prodavnicu, to možete da uradite subotom i nedeljom, ali možete da napravite određeni red svojim obrocima. Kažu da neuravnotežena ishrana može da dovede do toga da u poslapodnevnim satima imamo manjak energije. Kako da održimo taj pravilan, odnosno dobar nivo energije u našem organizmu? To je jedno od najlepših pitanja koje želim da objasnim. Zapravo neuravnotežena ishrana ne samo da donosi u toku dana nama probleme, ona donosi zdravstvene probleme na duge staze. I jednostavno načinom življenja mi ulažemo u svoje zdravlje. Često volim da spomenem i prosto da akcentujem ljudima da znaju da suština življenja, koliko uložimo u svoje zdravlje, jeste naša prevencija za duge staze. Svakodnevno unošenje određenih namirnica, belančevina, masti, ugljenih hidrata, minerala i vitamina daje nama tu energiju da u toku dana budemo, pod znacima navoda, živi, živakni, da možemo da odradimo svoje zadatke, poslove koji su pred nama u toku dana. Unošenjem različite vrste hrane,
sigurno da nemamo određen stepen energije, nemamo određen stepen motivacije i imamo tu i negdje i pospanost i nezainteresovanost i kasnije anksioznost, jer prosto naš organizam nama uvek poručuje kako se osjeća. Znate, onaj osjećaj kad ujutru treba da ustanete iz kreveta, a ne možete, pa kažete još samo 5 minuta, prosto vaš organizam vapi za odmorom. Ili kad imate potrebu, kažeš da mi je samo da popijem čašu vode, već ste negdje u crvenoj zoni gdje vaš organizam vama kaže nemam dovoljno tečnosti. Znači, apsolutno treba da slušamo svoje telo i imat ćemo mnogo bolji način ishrane i uopšte način življenja. Kada pričamo o prazničnoj trpezi, onda ne možemo da izostavimo i alkohol. Mnogi pribjegavaju većoj količini alkohola u tom nekom periodu. Na koji način on utiče na organizam? Alkohol se najviše sintetiše u jetri. Znate, pored drugih naših vitalnih organa, jetra je jedan izuzetno važan organ, jedna naša laboratorija koja preko 500 funkcija obavlja. Zamislite kad svaki dan unošenjem alkohola u svoj organizam toksirate svoju jetru. I to je iz dana u dan. Dolazi do prerade tog alkohola, dolazi do hemijskog procesa i dolazi do stvaranja štetnih materija. Naravno da putem krvi sve se resorbuje i ide dalje, se transportuje do određenih organa. Uzimanje alkohola treba zameniti uzimanjem drugih pića, pre svega svežih ceđenih sokova, dovoljno tečnosti, dovoljno vode, onih prirodnih sokova koji su nam pravili u našim domaćinstvima. To je ta detoksikacija organizma. Znate, mi volimo da pričamo o nečemu novom, o savremenom društvu i to. Dajte da zamenimo neke namirnice i dajte da pokažemo da možemo da mislimo o svom zdravlju. Može li da se kaže da ako od svega uzmemo pomalo sa praznične trpeze, da smo se hranili na neki način zdravo, odnosno pravilno? Da li tako možemo da kažemo da smo zaštitili svoj organizam? Interesantno je što u Srbiji kada dođu praznici, ljudi uglavnom tu hrane svoju dušu. Na koji način? Okupljanjem u domovima, na drugim mjestima, kupljanjem sa svojim prijateljima, sa porodicom, sa komšijama, poznanicima. Jednostavno, ljudi žele da se oslobode tog nekog svakodnevnog stresa i pritiska koji mi imamo u svakodnevnom životu. Opet kažemo da je umerenost glavni parametar naše ishrane. Ne možete očekivati da ćete imati dobro varenje ako ste u 8 uveče, u 10, 11 uveče pili alkohol, jeli pečenje, jeli sarmu, rusku salatu i sve ono što nas čini da imamo i nadimanje i posle probleme sa crevima. Izborom namirnice i pravljenjem selekcije, uvođenjem manje količine hrane jeste zapravo jedan od modela kako možemo sebi da pomognemo da nemamo prejedanje. Pomenuli ste prejedanje i nadutost. Kažu da pomaže recimo neko gazirano piće ili možda soda bikarbona. Koliko je to zdravo, koliko realno može da pomogne organizmu? Uvek moram da kažem da model ponašanja, kako će se naša deca u okolini hraniti i ponašati, isključivo zavisi od nas odraslih. Ako vi jednom detetu objasnite da gazirano piće ne treba da on konzumira, pogotovo u periodu razvoja organizma, pogotovo u periodu adolescencije, a vi sednete i pijete gazirano piće, ja verujem da vas apsolutno niko neće čuti. Deca gledaju. Mnogo više gledaju nego što slušaju. Zato ovom prilikom apelujemo. Nemojte gazirana pića. Uzmite voćne sokove, uzmite pravljene one sokove što mogu da se razblaže. I ako su gazirana pića, to samo ponekad radite prosto da ne bi pokazivali deci onako kako ne treba. Znate, zdravlje nema cenu, zdravlje je jedno i u zdravlje moramo ulagati. Što se tiče sode bikarbone, može ona da pomogne? Može, ljudi obično stariji
uzimaju kaščicu sode bikarbone, kaže pogotovo ako jedu namirnice koje nadimaju kao što su pasulj, grašak i druge namirnice, kaže popijem čašu vode sa kaščicom sode bikarbone i to mi pomaže. I jeste, soda bikarbona je jedna jako zdrava, dobra namirnica. Naravno da ne treba ni u tome preterivati, ali može da pomogne u varenje. Koliko često, recimo? Pa da vam kažem, to ne treba da bude svakodnevno, sigurno, ali ako imate neki problem u smislu da želite da smanjite nadutost organizma, uopšte creva, možete da uzmete kaščicu, ali naravno da se to ne radi u uzimanju kaščice sode bikarbone kod ljudi koji imaju svoje zdravstvene probleme i koji imaju probleme, na primjer, sa želucem, operaciju želuca, odstranjivanje, onda koji imaju drugih nekih problema. To znači apsolutno ne. Za one koji su postili, pretpostavljam da je veliki šok za organizam kada pređu na neki, ako bi tako moglo da se kaže, jači, za najjaču ishranu zapravo. Kako da se oni sačuvaju, odnosno kako da pravilno pređu iz jednog u drugi model? Pa pretpostavljam kad kažete da je jača ishrana, da je to masna ishrana. Obično tako ljudi ovdje misle. Ako je osoba imala uravnoteženu ishranu po piramidi, znači ishrani po grupama namirnica za vrijeme posta, sigurno neće biti problem prelaska na drugu raznovrsnu ishranu. A ako je imala česte ugljenih hidrate, a pritom nije imala dobro biljne te belančevine, nije imala određen procenat u svojoj ishrani masti, onda jeste to problem. Pa uvođenjem dosta salata, pre svega da jedu, znači, salatu pre glavnog obroka, a misli se na ručak, znači prvo pojedu svežu salatu koja je napravljena, obično je to sad svež kupus, onda imamo kiseli kupus, zelena salata i na taj način spremimo creva da nam se lepo oblože naše crevne resice u smislu varenja, da imaju dovoljno celuloze i da mogu da vrše dobro varenje. Ono što je, rekla bih, isto večita dilema jeste i priča o tome, oni koji vole kafu razumeće šta pitam, ujutru kažu ne mogu da počnu dan bez šoljice kafe. Koliko je to zdravo, da li ipak treba pojesti nešto pre te prve kafe i da li kafa zapravo treba da bude prva namirnica koju ćemo uneti u svoj organizam? Pa to što ljudi kažu da ne mogu da počnu svoj dan bez unošenja, znači šoljice kafe, to je sigurno tačno. Zapravo, zato što kofein koji se nalazi u kafi, naš organizam jako dobro registruje, pre svega naš mozak, najveći prevarant. I određena, znači, doza kofeina je nama potrebno sad svaki dan da unesemo u naš organizam. Ali kako bi se mi dobro, ispravno hranili, mi moramo svoj dan da počnemo tako što ćemo uzeti čašu vode, tako što ćemo uzeti kaščicu meda, tako što ćemo uzeti ceđen sok od pomoranče, pa tek onda kasnije, znači posle 9, možemo da uzmemo kavu. Znate, problem je što ljudi naprave zbrku u svojim, okrenu, da kažem, svoje jednostavno principe i doručak preskoče, znači obrok da uzmu tečnosti u svoj organizam, onda popiju jednu kafu, pa popiju drugu, treću i onda nemaju ni doručak, nemaju ni užinu i tu se izgubi red svojim obrocima. Kasnije imaju gastrointestinalne tegobe, imaju bol u želucu, imaju gastritis, čir na želucu. Pa sigurno onda će imati kad su svako jutro svom organizmu i svom želucu dali prvo šoljicu kafe, a ne ono što je trebalo. E sad, kako bismo znali sve ovo, treba da počnemo od tog najranijeg detinjstva. Odnosno, tu je ključ svega, ja bih rekla, da mlade uvodimo u ovaj svet pravilne ishrane i pravilnih načina života i vi radite na tome. Završene su radionice u saradnji sa Valjevskom bibliotekom. Bili ste tamo sa našim najmlađim sugrađanima. Pa kako su protekle te radionice? Imali mladi zapravo svijest o tome šta je pravilna ishrana? Da li već dođu sa nekim predznanjem? Jeste, radili smo sad radionice prošle nedjelje u Valjevskoj biblioteci, imali smo divnu saradnju sa njima, mi smo prosto sad i domaći kod njih u biblioteci. Bila je tema pojedi jabuku, pročitaj knjigu, dolazila su deca, znači uzrast je bio do 4. razreda i radili smo radionicu kroz, znači, edukaciju da im približimo zašto neku vrstu voća treba da pojedu u toku dana.
Pa krenuli smo od najmlađih. Prosto to nije moja ideja. To je zdravstveno-vaspitni rad koji mora da se sprovodi. Prosto mi idemo, znači Ivan, sad je trenutno raspust, posle raspusta ćemo opet krenuti po osnovnim školama da pričamo deci o zdravoj ishrani. Znate, kad stalno kontinuirano im ponavljate i kada im dajete primere modela, jednostavno ljudi koji su uspeli, koji imaju pravilan način ishrane, jako je bitno da i oni to usvoje i da kasnije primenjuju. Sve ono što budu sad trenutno naučili, usvojili od znanja, sigurno da će im to ostati za ceo život. Kada smo se prošli put vidjeli, pričali smo o likovnom konkursu. On je završen. Kako je protekao? Pa likovni konkurs je završen, protekao je odlično, mi smo znači ovdje na nivou Kolubarskog okruga i Zavoda za javno zdravlje, promocija zdravlja, podelila je diplomi zahvalnice nagrađenoj deci i grupi iz vrtića i posle smo te radove prosledili Institutu za javno zdravlje Batut u Beogradu i oni su na republičkom nivou radili selekciju radova, tako da možemo ponosno da kažemo da je sad osvojilo osmoro dece, znači nagrade, i to su prve i druge nagrade. Za oralno zdravlje je bilo prva nagrada i za dojenje u kategoriji od prvog do četvrtog razreda i dobila su neke grupe iz preškolskih ustanova pohvale za svoj grupni rad, tako da ovom prilikom svima se zahvaljujemo ispred Zavoda za javno zdravlje i na angažovanju, na uloženom zdravstveno-vaspitnom radu u svojim grupama, u odeljenjima, i prosto to jeste naš dugogodišnji timski rad sa patronažnim službama domova zdravlja Kolubarskog okruga, sa medicinskom školom, i hvala im na saradnji. Da, ovaj period godine vidjeli smo to i na licu mesta, ako bi moglo i tako da se kaže, u domu zdravlja, da su veće gužve i na pedijatriji, ali kada pričamo o odraslima, sezona respiratornih infekcija, kako da se čuvamo? Kako da se čuvamo? Pravilnom ishranom, izborom namirnica, unošenjem svakodnevno voća, povrća, nepreskakanjem obroka, unošenjem dovoljno tečnosti, pijenjem čaja, svako veče pre odlaska u posteljinu popite čaj. Sigurno će virusi tako imati manje napada na vas, žargonski rečeno, jer daćete moć otpornosti svom organizmu. Ne možete očekivati da budete zdravi u periodu, zimskom periodu, kada pogotovo je sad visoka temperatura, kada vladaju virusi, ako niste svom organizmu apsolutno dali tu vitaminsku moć koja nam je potrebna u tog dana. Jel bi to moglo da bude i poruka za kraj? Pa eto, neka bude poruka. Ja bi voljela da ljudi menjaju zdravstvenu svest, da budu svesni da oni na svakodnevnom nivou unose i ulažu u svoje zdravlje, i najviše na svetu bi voljela da imamo što manje bolesnih ljudi, što više zdravih i nasmejanih ljudi. Eto, hvala puno na ovom razgovoru. Hvala i vama.